Thank you.
ipak imate štete, to su kužili. A ja ti kažem, imate štete, ne zbog toga što ću ja, ja sam ovo završio, praktično kako sam završio, i da ti kažem iskreno, ja ove ljude ne mogu da mrzim, i neću da imate odgove, ali da ti kažem, ovo čisto ide tebi na dušu, jer ovo, ovo što se tebe doživio, na ovaj način prvo, bakato, ma neću da razgovaram, pa čoveče, jako mi tako to po našoj prvoj stranci. Ja bih te ljudi od 5 dana više me, niko ne pedo. Ko je sad ko je? Ja mogu da ti to ne pedo. Ono što nemamo na stranci, ono što imamo dobro razne.